U ovom videu, ako skočim, umirem i moram da pronađem dijamante u Minecraftu. A kako umirem? Evo, pogledaj ovo. Znači, sad ću skočim i gotovo. Znači, you died. I tako svaki put. Tako da, moram da imam što manje smrti, a da probam da pronađem što više dijamanata mogu. Tako da, ljudi, obavezno osim do kraja, zato što će ovo da bude prezabavno. A sad idemo da skupimo drvo. Zato što će nam drvo biti ključna stvar u ovom videu. I vidjet ćete za čega nam trebaju dosta drveta. Tako da, dok sad cepam, ljudi, ovo, obavezno bacite like i subscribe. Znači, idemo 5 sekundi iza, znate već kako ide. Znači idemo 5, 4, 3, 2, 1, 0, lupite taj like, lupite taj subscribe i ako uspete napišite jesam dolu u komentarima i dobijate srce na komentaru. Ok, znači sada kada sam skupio ovih 4 drveća, mogu da napravim crafting table i sad ćete vidjeti znači, na šta ciljam i onda ćete sve bukvalno da skontate. Znači s ovim crafting tableom trebam da napravim jednu sekiru i to će mi biti to. I sada pravim stepenice, znači 4 komada imam. I sada ćete vidjeti zašto su mi one potrebne. Znači, kao što znate, kada skočim, ja umirem. Gotovo. E sad, kad imam ove stepenice, ja samo mogu da priđem, postavim stepenice i popnem se lagano gore. I sad, hoću da ih pokupim zato što mi treba, jer imam samo 4 komada. Ali, evo ga, sada sam stigao do još drveća, tako da, jer mogu da uzmem dosta još drveća, onda mogu da napravim još više stepenica. Tako da, ok, znači, kao što znate, naš cilj je da probamo da pronađemo dijamante. Ovo može da bude težak zadatak, pogotovo zato što ne možemo da skačemo i može da mi se slučajno desi da skočim, a to baš i nije pametno. Tako da sada mislim, treba mi malo hrane, dođe ovce ovamo. Znači mislim da bi bilo dobro da sad uzmem malo jači tulove, znači jači tulove recimo od stona. A kako ćemo to da uradimo? Tako što ćemo da napravimo sad bolji pikex. Znači ja bolji pikex, a uopšte da je pikex, bravo Luxi ludač. Ništa, idemo sad ovako dole i ovdje ćemo sad da iskopamo. E sad kako ću se vratiti? Ne znam, ne pitajte me, vratit ćemo se nekako preko stepenica. Tako da mislim da se sad spuštam dole, ok, evo ga. Top, čak imamo i uglje, treba će nam uglje za baklje. Tako da ajde da skupimo ovo, ok, skupili smo. I sad, ovo će da bude problem, moramo ovako. Ja, čekajte, evo baš ovako. Pa onda uradim ovo, pa stavim tu. I onda stavim tu i tu. Ok, popao se gore, da nisam ubro, ovo je jako dobro. Stavljamo stikove ovako, stavljamo ovako. Sad imamo bolji stone pickax, tako da ajde da kopamo. I ne smem da padnem dole, jer ako padnem, neću moći se vratim. Tako da ništa, kopamo ovako. I to je to. Mislim da imam dovoljno stona. Koliko imam? 8 komada. Ljudi, bacite obavezno svi like i subscribe ukoliko vam se sviđaju ovakvi tipovi videa. Znači ovakve videe najviše volim da snimam. Zato što mi je zanimljivo da rešam neki challenge i da rešam neki puzzle. Tako da, ok, evo imam 13 komada. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. I bilo bi dobro, u stvari ne mogu nikako. Mislim sam da pokupim nazad ove stepenice, ali ne veze, napravit ćemo nove. Evo ga baš ovako. I pravimo novu sekiru. Ok, ovo je sekira. Top. I sad koliko imam stepenica? 4 komada. Mogu da napravim još jedno ovako i nema više, znači moram da skupljam još nevez, znači sad koristimo stepenice i penjamo se u ovom smjeru, ajde idemo, šta ovdje ima, imaju, evo ga selo ispred mene, ok, selo, super, znači evo već sam potrošio sve stepenice, ništa, morat ću sad da srušim još par drveta, aj ovako, i ljudi ovo je preteško, možemo čak da napravimo i merdevine, možda su merdevine isplativije da se prave, šta vi mislite, da li mi se više isplati da pravimo merdevine ili ove stepenice? Nemam pojma šta bih rekao, napišite u komentarima šta je bolje, također kada smo već komentara, znači sada, čak imamo i ovaj portal, znači sada kada ste stigli do ovde, slušajte me dobro, napišite dole u komentarima diamond i onda će se svi zbuniti zašto pišemo diamond u komentarima i ajde što više diamonda vidimo. I šta sam ovdje dobio, ok, ništa, bukvalno dobio sam thorns i ovaj curse of vanishing, međutim to nam ne treba, tako da ćemo staviti samo thorns. Ovdje okolo nema ništa, tako da se spuštamo dole. Idemo da vidimo dalje što ima u ovom selu, možda ima nekim slučajem dijamanti, međutim teško, ali ajde uzet ćemo bed, daj nam bed, super. Ok, penjamo se gore, i evo, već su mi ponesle stepenice, ajde da pravimo, čekaj ovako. Mislio sam da napravimo, kao što sam rekao malo pre, od merdevina. Merdevina se pravi, ja mislim, od stikova. Tako da evo, napravit ćemo 30 stikova i ajde da vidimo kako to izgleda. Pa mislim da je bolje čak sa merdevinama da se penjamo, ljudi. Šta vi mislite, a? Mislim da je to bolje. Mislim da je to bolje varijanta. Evo, recimo, samo, op. Ovdje ne mogu da postavim merdevine. Mogu tek na pune blokove. I slučajno sam skočio. Ti mene znaš da sam ja slučajno skočio? I opet. Opet sam slučajno skočio. Ništa. Idemo u totalno drugom pravcu sad. Idemo u totalno drugom pravcu i već pada mrak. Tako bi bilo dobro da uzem neke ovce, dođite vamo, ok, super. I trebam još jedan da napravim krevet kako bi mogu da spavam, jer ne želim da se borim sa mobovima. Dođi ovako, ok, super. I ovako, to je to, top. Imam krevet, u stvari, ja sam već imao krevet, kako sam ja budala. I to purple bed i ne mogu sad spavam. Šta je bilo vi?
smirite se, moram da nađem dijamante. Mislim da imam sve što mi je potrebno sad da idem u potragu. Znači 33 plankova, mislim da će biti dovoljno, možda još malo da skupim plankova i onda idemo dole da probamo da pronađemo dijamante. Beži tamo, ok, to je to, super. I ajde idemo da pokupimo još malo drveća i ulazimo u rudnik. Idemo da vidimo da ćemo pronaći dijamante. Ne, stepenice se ne mogu izgleda računati. Znači svaki put kad se popnem na stepenice računam i kao da sam skočio. Znači ne stepenice, već merdevine. Tako da ništa od toga. Pravimo kao što možete vidite ovo. Imamo 20 komanda za sada. Idemo, ne može da se napri. Ne. Daj mi to, to je to. Znači 20 komada imamo za sada. Pokupit ću sad još malo dok idem prema rudniku. I onda upadamo u rudnik. Idemo da probamo da prođemo dijamante. Ok, ajde, uzet ćemo odavde i to moram ovako da uradim. Evo baš ovako, op, ovako i sad smo GG. Sad srušim ovo, još jedno drvo i mislim da će biti dovoljno. Znači ljudi, da li biste vi uspjeli ovaj challenge? Pišite mi obavezno dole u komentarima, zato što me jako, jako zanima da vidim koliko vas bi se snašlo, da li ne bi skakalo, da li bi umrlo jednom, da li bi umrlo 10 puta. I ovdje imamo pećnicu, to mi treba. Pećnicu imamo. Evo ga, mislim da sam sad skupio dovoljno. Da. To je to, spuštamo se dole i ovo se ne računa kao skok i slepa pećina, ne veze, ali ovo je dobar početak. Ajde ovdje ćemo da krenemo i sad idemo polako ka dole. I sad moram da budem veoma pažljiv jer jedan skok me deli od smrti. Tako da ukoliko me bude napao neki creeper ili neki mob, ukoliko budem krenuo da bežim, bit će mnogo zajednostno zato što će samo da bude kraj. Znači bit će kraj i onda neću moći da se vratim ovdje nazad, neću zapamtiti gdje je ta pećina, a možda se baš tu nalaze dijamanti. Ok, evo već polako upadam dublje. I na kom sam nivou? Samo da im, ja sam nivou 57 sam nivou tek. Ma zašto ne bi samo kopao ovako prema dole? Da se spustim što više mogu, pa kad budem upao dole u pećinu mu bit će okej. Tako da ajde spuštamo se ka dole. Iron, to je to što mi treba. Već smo na koraku bliže do dijamanata. Zato što sad kad imamo 3 tačno irona možemo da napravimo pickax. Ajde samo da se spustimo u neku pećinu, molim te, šta nema ni jedna pećina ovde? O, kako govorimo o pećini? E, jao, evo ga creeper. Op, beži tamo. Dobro, beži tamo. Znači, kako govorim u pećini, upremu u pećinu. Ok, šta sam sad krenuo? Da, krenuo sam da pečemo. Znači, napravim ovo. Ovako, i sad se ovo peče, pa mogu napravim malo bolji pickax. Imamo još ovdje ovoga. Ovo će da bude zeznut. E, kako sad da se vrati nazad? Ok, evo ga ovako. Čak imamo iznad ovdje iron. Tako da, ajde da pokupimo i ovaj iron, jer što da ne, što više irona, to je meni bolje, ljudi. Evo ga baš ovako. Ima još jedan. Top, nice, imamo sad sve. I fali nam još jedan samo da se ispeče. I sad samo da napravimo ovdje stepenice. Da se podnemo kod gore, do gore i to je to. Evo, čekam da se ispeče još jedan, znači bukvalno nam fali 10 sekundi. Ok, evo ga, gotovo je. Ubacit ću i ovo ostalo, ali nemam ugalj. To mi jeste problem, ne vezi. Pravimo ovako, pa ćemo da iskopamo ugalj. Ok, super, srušimo sad sve ovo, ne treba nam trenutno, idemo da kopamo rude i idemo da vidimo da li ovdje imaju negde dajmondi, trebaju mi dajmondi. I kako sad da siđem dole? Ovako ću morati. Da li ovdje negdje imaju dijamanti, ljudi? Please, dajte mi dijamante. Moram ovako da idem. O, evo ugalj, ugalj mi treba. I, jel ja to čujem skeletona? Jel ja to čujem skeletona iza sebe? Nemoj mi reći da je tu. Nemoj mi reći da je tu. Ne! Kako sam glup, slučajno sam skočio kad sam teo da potrčim. Slučajno kad sam teo da potrčim sam skočio. Ja sam moram skroz nazad da se vratim. Ok, ovo bi moglo da potre sada ljudi. I ne sam da skače dok idem do tamo. Ok, evo ga, vratili smo se nazad. I bilo bi dobro da odem na drugu tamo stranu. Pošto ima mnogo vrednih ruda tamo. Vidim da ima zlata i svega toga. Tako da idemo polako da pređemo do tamo. I... ljudi! Dajmondi! Ljudi, našli smo dajmonde. Ipak ne idemo, odustajemo od ovog plana. Znači idemo vamo. Ok, ovako. I joj, ljudi, dajte mi te dijamante, dajte mi ljudi te dijamante, kako sad odem do tamo? Ne, skeleton me gađa, beži tamo, preko njega idem. Ne, moram se baciti sad ovdje dole. I to kod dva sam komada ušao, ne sam da skočim nikako. Tri, troje njih ima. Dođu vamo. Ubili su jedne druge, meni je malo zeznuto. Evo ih dijamanti, mislim da ću uspjeti challenge, samo da mi ne gurnu lavu. Samo da me ne gurnu u lavu i moram da imam dijamante kod sebe. Ne. Ok, evo ga, priđi. I, bam, diamonds, ljudi, uspjeli smo challenge. Ladno. Uspjeli smo da pronađemo dijamante bez skakanja u Minecraftu. Znači, nisam jednom skočio jer
umro sam svaki put kad sam skočio, tako da to se ništa nije važilo kao skok. I ajde provam da ubijem ovog na kraju. Op, op, to je to, nice ljudi. Znači ljudi, uspio sam challenge. Ako vam se video svidio, obavezno bacite like, obavezno bacite subscribe. A mi se vidimo. Veliki pozdrav u sljedećem videu koji je sutra. Ćao!